Imao je šest koncentričnih krugova oko sebe i tu se tačno znala hijerarhija. Svakoga koji ga pobedi u ringu, posle ga dočeka na ulici. Nestašan momak i njega je ulica povukla od najmlađih dana. E, dobro, imali ste priliku da pogledate četiri epizode serijala o Ljubi Zemuncu. Nadam se da vam se svidelo i pre svega da ste izvukli pouku da se kriminal ne isplati. A kako smo radili ovu sezonu, pogledajte u sledećem klipu. Zdravo, zdravo, ja sam Željko. Tumačim Ljubu Zemunca. Ustav se malo. Moje iskustvo u cijelom ovom snimanju je prosto fantastično, s obzirom da ja nisam akademski glumac. Ekipa kao ekipa na čelu sa Mašunom i svima ostalim je stvarno vrhunska. Dosta mi je pomogla da savladam neke stvari u cijelom tom projektu. Akcija! Bob! Bob! Pripremao sam se, čitao sam, informisao sam se i opet se ponavljam, nadam se da sam to dobro izdao. Ja sam Alen, glumim Momčila Šoškića, snimanje teče izvanredno, posebno kadrovi su filmski, sve za pohvalu. A, leđe, leđe. Ćao, ja sam Pavle Sredić, ja sam producent na dosijeu već dugi niz godina i tako. Znači, nijednog trenutka ga ne bi niša ni uravno, onda bi ga pogodio direktno iznad glavi ili u čelo, brate. Ovo je nešto najbolje do sada što smo uradili, zadovoljni smo, dobro je. Dobro je, nekad je lakše, nekad je teže, nekad je malo bolje, nekad je lošije, zavisi kakav nam je dan, kakva nam je energija, ali generalno dobro se slažemo, dobro to ide, razumeju se ljudi, okej, dugo mi radimo zajedno. Ajmo, mi prođemo. Ćao, moj ime je Milan Tankosić, ja sam inače diplomirani glumac, a na Jadosiju radim kao redac. Snimanje je bilo super, evo iza kao što vidi se ekipa cela, super je bilo na snimanju. Ovo je master. Šoškić, dođeš ovde i ti kažeš Kristijane, kad ubio za ljubu. Sa Mašinom je raditi inspirativno, zanimljivo, uvek nešto novo otkrivamo i tako. Ja sam Tanja, ja sam kostimograf. I od ove sezone sam na dosijeu. Fenomenalno je jedno iskustvo, cela ekipa je toliko božanstvena da nemam reči. Što se kostima tiče, nabavljali smo ih večeras za sutra ujutru i to je bila jedna opasna avantura, ali mislim da smo uspeli da ovi napravimo i da dočaramo epohu koja je bila u priči. Za sve one koji ne znaju, ja sam Stevan Anđelković i javljam se povodom toga što sam napisao pesmu za novu sezonu emisije Dosije, koja se zove Da sam znao. Saradnje je došlo nakon 13 godina intenzivnog i velikog prijateljstva i bezbroj pijanki i neprospavanih noći sa Mašanom Lekićem. Htjeli smo da ispadne drugačije i dao sam, da kažemo, svoj maksimum da to ispadne kako treba i drago mi je da su ovakve reakcije kakve jesu. Pozdrav ljudi, kao što znate ja sam Korona. Može. Maški je veliki car, jedva čekam da on ovo gleda.
i vrlo je lako bilo sarađivati sa njim i ceo projekat, sama realizacija. Mogu slobodno da kažem i da mi je dao punu slobodu i meni i mojim ljudima koji su radili i spot i pesmu, tako da dobitna kombinacija. Obojica smo bili bez sumnje jedan u drugu. Sa Mašanom sam stupio u kontakt preko zajedničke drugarice, ona me je kontaktirala, nakon toga smo seli na kafu, to jest na sastanak koji je bio prijatan uvek sa Mašketom i Irenom, veliki pozdrav za njih. U studiju je bilo, da kažem, dosta lako, što se samog projekta tiče i samog stvaralaštva, jer sam već od samog sastanka sa Mašanom Lekićem nakon toga odmah imao ideju kako bi se pesma zvala, jer ta priča ima veliku težinu i jako je već dosta godina prošlo. Ljubav! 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 Ljubav, brate! Ljubav! Dobro, dakle, videli ste kako smo radili serijal o Ljubi Zemuncu. Snimali smo ga, pripremali smo ga godinu dana, ali rekonstrukcije smo snimali 6 meseci. I evo naš glavni glumac, kako je danas? Pa, posle svih ovih 6 meseci, svih naših radnih dana i obaveza, emocije su pomešane, baš kažem mojoj ekipi dragoj koja mi je podržavala non stop u svemu što sam radio, da treba izaći iz ovog lika i treba živeti ponovo kao i pre 6 meseci, ali tu smo za neke nove pobede. A inače, moram samo kažem, on sada ide u Sloveniju pošto tamo radi, a znam da nas baš gledaju u Sloveniji i veliki pozdravi za Sloveniju, Crnu Goru i Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, Makedoniju, znam da nas u Makedoniji gledaju, naravno za celu dijasporu i naravno za našu Srbiju. I ima još jedna novost, tamo sam zahvaljujući dosijevu dobio već jednu ulogu, ne baš veliku, ali dovoljno gde govim Srbine iz Bosne, pa bit ćete premijerno obavešteni na tome. Uvidimo se uskoro, čao. Pozdrav.